Nakon burnog početka emisije, na red je došao izbor potrčaka. Ovonedeljni vođa Kristijan Golubović, koga je imenovala Nina Olujić, rekao je koga je odabrao. Ja ne bih da se igram zbog svega. Šebez i Ivana Marinković neka idu da se osamostale, rekao je Kristijan. Prvi put sam potrčko, bolje je da je stavio nekog drugog. Ima dosta ovde ljudi koje bih ja stavila, rekla je Ivana Marinković. Nas dvoje se družimo, nema tu nikakve priče i meni je prvi put da budem potrčko, rekao je Šebez. Ništa ne sređujete, sve je razbacano, a to nije moja obaveza. Aleksandra se javila da čisti kupatilo, a nije ga čistila, rekao je Kristijan. On ima problem sa mnom i misli da ga se ja plašim. Ja nisam takva, uvek sam iskrena, on ima neki problem sa mnom, rekla je Aleksandra. Kristijan je za svoju omiljenu ličnost odabrao Moniku Horvat.